Lagan si. Čuo da šta kažeš na to da je Mitrović rekao da je baka Vuko Belo plaćao nekom reket i tako te gluposti. Kasnije ćemo o drami. Samo želim sad na brzinu da odgovorim na ovo pitanje. Cringe, naravno, sve što je rekao. Ali, znate koja je fora? Ukratko. Ja ne znam zašto je Mitrović ušao u tu dramu. Znači, to je najveći rebus koji smo ikada doživjeli, ja mislim, u 2022. godini. Da Mitrović ulazi u dramu sa bakom. Znači, za baku se sve zna javno. Fore što je baka otvorena knjiga. Znači, ovo je baka, ovako, bukvalno otvorena knjiga. On možeš da bukvalno sve znaš. Znači, mi znamo da je jebo maloletnice. Znamo da nije kriv za Kikino ubistvo, zato što je Kikina Keva već izašla javno i podržala ga. Bukvalno su se vidjeli. Okej, možda je to i Ibi preneo mononukleozu, koga boli kurac, realno, znači realno, i ja ne razumijem šta može da kaže Mitrović, što će da donese Mitroviću kao neke poene kod ljudi, kao ne postoji, a naravno da idemo sad s druge strane, kod bake, baka ima za Mitrovića toliko materijala da ga proziva da to nije humano, znači to nije realno, i onda... Ne vidim ikako razlog, ja da sam Mitroviću, ja bi, brate, kad bi baka meni rekao u live-u Mitroviću vrati pare, znate šta bi je uradio? Uzeo bi, brate, ovako, zvao bi baku, rekao bi, brate, izvini, zaboravio sam koliko ti dugujem. 12.000, 15.000, 7.000 evra, 3.000 evra, 3.000 dinara. Važi, bab, račun, 3.000 evra, ćao. To je to. Znači, nema dalje, nema razmišljanja, to je no brainer, nema šta da se razmišlja, nego je Mitrović u fazonu, ja ću tebe da tužim, burazeru, zašto ne iz Čilijanović samo, ali s druge strane možemo da kažemo i baka, zašto ne iskulirao, možda će dobiti kill, ko zna.